ti kažem nešto. Evo nas u Valiusu tomorrow. Ajde da kupimo Kinder jaja, da vidimo šta se dobije u Crnoj Gori od igračkica, maš? Da. Ajde. Pitanje je ovo kolekcije utiče. Kako je dobila ova dva? Oni idu ovako i onda ovaj može da op, preskoči i ide napred, da se opet vrati nazad. I ovaj keks je mnogo lijep. Možda ga imaju kod nas, ali mi smo ga ovdje prvi put probali. Mislim da je proizvođač bugarski, mnogo je ukusan. Ovako izgleda i preukusan. Upravo smo se vratili iz bara, bili smo u Voliju da kupimo neke grickalice za povratak kući. Sada ćemo vam predstaviti nešto zanimljivo što smo tamo kupile. Prvo, to je ovaj kukuruzni smokić koji ja kod nas nisam videla. Bez glutena, ajde da vidimo kakav je. Ono što je zanimljivo jeste pakovanje. On je zapravo pakovan ovako u ovim rolnicama. Vidi, bubu. Ha, vidi kako je rolnica od kukuruzne brašna. Ajde, probaj, vidi kako je. A? Je lepo? Da ja da probam. Stvarno je lepo. I bez glutena je. Druga zanimljiva grickalica jeste ova slana plazma sa kikirikijem. Inače, ovu plazmu probao je jedan naš drugar sa kanala Andrej Jovanović i Filip Jovanović Pro Games TV. I onda smo Magdalena jako žele da i nas dve ovo probamo. Ajde da vidimo kakva je. Evo ovako izgleda i ajde sad probaj. Bubu, reci nam kakvog je ukusa. Ti se sviđa ili ne? A? Sviđa ti se. Magdalena se ova plazma uopšte ne sviđa. Međutim, meni je baš lepa. Ima ukus kikirigija. A sada ćemo preći na slatkiše, ima ih dva. Prvo je ovako ovo pakovanje. U ovom pakovanju bila je ova čokolada najlepše željice sa ovim šarenim bombonicama. Zatim ova najlepše željice od jagode sa pucketavim onim bombonicama, isto od 80 grama. Zatim mala sa isto pucketavim bombonicama od 25 grama. I kao poklon dobila je ovih 6 bojica. Eto, to je zanimljivo što je ovo bio poklon. I za kraj normalno Kinder jaje, da vidimo šta ćeš dobiti u baru. Pitanje je ova kolekcija koju još uvek nemamo. Magdalena je dobila ovu ljubičastu crvenu formulicu. Ovo je. Ono što je zanimljivo jeste da ovaj deo može ovako da se okrene i onda formulica postaje ljubičasto crvena. Inače, kiša ovde lije kao iz kabla. Sad ćemo da vidimo da će da se svidi ovo sa pucketavim. Hajde. Ti se sviđa? Da. Sviđa ti se? A svi proizvode najviše su se svidjeli ovi čerupki. Proizvođač je Poljska. Hajde sada probamo ovu sa bombonicama. Ti se sviđa, Bubu? Da. Vrlo je zanimljivo im ove male šarene bombonice unutra. Toliko od nas za danas. Ćao svima. Ćao svima. Tava to nam želite da ti je pijeti. Ćao svima. Magdalena će sad da ubija dinosaurusa i da dobije lopticu. Pucaj, Bubu! Ubijaju se brzi, a spori ne. Bubu, kako ide? Gotovo? Ajde da vidimo da ćeš da biš nalazi. Druga runda. Evo sledeći nivo. Osvojila si poklončić, da vidim, Bubu, šta si dobila, Bubu. Još ti je lijepa, Bubi, ovdje kako je providna, zelena, ako fluorescentna, super.